I danas nekako čoveka koja ćemo predstaviti kao dva u jedan ovoga puta. Ispred udruženja Iskonetno i direktore osnovne škole Kizur Ištvan kod nas u studiju, Dejan Anđelović. Dobro veče i dobro mi došao. Hvala na pozivu. E, pre svega da se usredsredimo na one najmlađe, nekako su oni tema današnje emisije. 13. marta, Kizurište u vašoj školi. Tako je. Evo, ovo je sada druga godina kako organizujemo, ajde kažem, tu manifestaciju. To je jedan svojevrsni događaj koji okuplja prevashodno predškolce, dakle buduće prvake, a i sve one koje žele da se lepo zabave uz razne edukativne igre koje organizuju učiteljice iz produženog boravka i učitelji od prvog do četvrtog razreda. Dakle, tu će imati prilike da igraju razne edukativne igre, da rade neke gimnastičke eksperimente ili kako već oni to zovu. Dakle, da se druže, da se upoznaju sa učiteljima, da naravno ne zaobilazna čokoladna fontana koju predstavljamo i na našem sajmu nauke, našem festivalu nauke tačnije, tako da će i klinci sada, dakle, 13. To je petak, ako se ne varam. Petak 13. Evo da bude srećan petak 13. od 17 sati u školi Kizur Ištvan, pa svi koji žele, bez obzira koju će u školu ići, to nije nikakvo merilo, dakle samo je to ako žele deca da se druže, da se upoznaju malo sa nama, da vide kako mi to radimo van, dobrodošli se tog petka 13. Dakle, to je na neki način dan otvorenih vrata, kada je u pitanju vaša. To je, da kažem, prethodnica. Dan otvorenih vrata će biti 2. aprila. Ove godine nećemo baš 1. s obzirom da imamo onaj raspored vezan za nadoknadu koju smo pravili, tako da ćemo da malo rasteretimo taj dan. Biće 2. aprila, a Kizurište je, eto, nešto drugačije, nešto ono što je bukvalno lična karta škole Kizurišta. Svakako ćemo imati priliku to da ispratimo i na našoj televiziji. Sad, što se tiče razloga zbog kojeg sam te zvala, jeste udruženje Iskonetno. Pre svega, ideja, ciljevi samog ovog udruženja i šta radite. Dakle, zaista ste se proširili ovako. Pa jeste, ja ne mogu da ne spomenem, da ne napravim paralelu. Kao što me svi znate, ja sam iz Iskona, pa su tu Iskončići, pa je tu skud Iskonetno. Dakle, sve to vezano i sve to jedna ideja, ali opet su podeljene oblasti. Iskon radi to što rade, znate i sami. Iskončići su deo skud Iskonetno i deo osnovne škole Kizur Ištvan. Sad možda to ljudima nekad nije jasno kako. Pa tako lepo što pripadaju kao sekcija skud Iskonetno, a s obzirom da sam ja direktor škole Kizur Ištvan, ja svoje Iskončiće vodim sa sobom. Bili su nekad u Crnjanskom kada sam tamo radio, pa su bili u Srpskom kulturnom centru Sveti Sava, sad su ovde, ali su Iskončići uvek Iskončići i neguju isključivo kulturu i tradiciju, tradicionalnu muziku sa prostora Balkana, a evo otkako ih vodi divna, predivna Natalija Lukić, jedan odličan, izvanredan muzički pedagog, tu su i neke dečje pesme, neke novine koje ona to majstorski uvela. Vidi se i ženska ruka od odevanja i discipline i tako dalje, ja sam to možda na neki drugačiji način malo onaj balkanski radio. Ali mi je jako drago što smo uspjeli to da uklopimo i to tradicionalno i to ono dečije što jeste u suština, jeste poenta Iskončića. Skud Iskonetno je osnovan tu negde kada Iskončići, dakle 2006. godine, i pored tog muzičkog hora mi imamo i folklornu sekciju koja je trenutno, znate kako, sa folklornim sekcijama je ovo klizav teren. Tu moramo da imamo više opreme nego hor, a s druge strane mora da se radi konstantnije i duže traje proces učenja da bi se nekada prikazalo tu publici, te koreografije koje se postoje i tako dalje. I onda tu nekako decimalno interesovanje opada i mi smo tu sada počeli, pa je onda to nešto onako na izdisaju što se tiče folklorne sekcije za decu. Ali sam okupio nov tim ljudi i to ću od septembra, imat ćete prilike da vidite i da čujete naš novi plan i kako šta planiramo. Ozbiljno smo pristupili tome da zaista deci imaju i kvalitetnu muzičku pratnju, kvalitetniji prostor, naravno da se više uloži u nošenje, tako da mislim da ćemo od septembra imati moći da stanemo rame uz rame sa mnogim ovde folklornim društvima. Što se tiče sekcije za dame, za odrasle, i to pripada skud Iskonetno, i dalje, naravno, vežbamo u školi Kizur Ištvan, spajamo i kulturu, tradiciju i obrazovanje, to funkcioniše,
I tu je opet koreograf, odnosno trener ili kako već on sebe voli da naziva, Nemanja Marković, koji izvanredno radi sa njima, koji će preuzeti sada i decu. Zaista je napravio jedan dobar plan, za sada to ide onako kako ide i to ćemo malo da pojačamo. Tako da Skudisko netno okuplja dakle, te sekcije. Mi smo počeli sa sekcijama za sviranje na određenim instrumentima. Imamo prijave, prijave u smislu da ljudi žele zaista svoju decu da upisuju i na te sekcije, a to ćemo još pojačati dakle, u nekom narednom periodu, pošto smo, ja sam eto, imenovan za direktora škole, pa je onda sad to negde, da kažem, stalo. Kad sam ja sad stao ovde, kad sam uspio da pohvatam neke konce, sada ćemo ponovo nastaviti malo žešće u pravcu razvijenja Skudisko netno. Dakle, zaista se ide tim tempom koji je nekako, možemo da kažemo, i očekivan. Da li je gradu to trebalo? Dakle, zaista ima velikog interesovanja, ali nekako ljudi žele taj neki kontinuitet, ali i da ujedno možda se samo i opuste, ali da nemaju toliko nastupa. Dakle, kada su u pitanju starije dame, starije žene ili žene uopšte. Pa ovako što se tiče dama, teško je tu napraviti, ja gledam baš iz ugla trenera, teško je napraviti neki balans. Balans u smislu, ajde igraćemo rekreativno, a s druge strane, znate, trener, on želi da to bude malo jače, malo kvalitetnije, pa onda neke dame kažu, pa znaš šta, ja baš ne mogu toliko i tako dalje. E, sada tu bi negde trebalo razmišljati u buduću u pravcu da se to i tu, i kod dama naprave, ajde kažem, dve grupe, grupice onih dama koje žele rekreativno. Samo, ajde, odigraćemo nekoliko kola i to malo treniramo, družimo se i tako dalje, a da se odvoji ona druga grupica, dama koja žele malo ozbiljnije i da nauče baš koreografije i kako se postavlja u lese i tako dalje. Dakle, da se malo ozbiljnije pristupi tome i to je negde pravo sa kojima razmišljamo i neki naš cilj koji ćemo, siguran sam, dostići u nekom narednom periodu. Nije dovoljno samo, jel, pretpostavljam, idejna podrška, dakle da ti imaš to razvijeno kao ideju, kao što imaš, jel, i konstantno se javljaju nove. Koliko je bitno i koliki je broj ljudi potreban da se odazove da bi se oformila jedna sekcija? Čini mi se da je tu bilo aktuelno i to etno pevanje. Jeste, etno pevanje ide i dalje. S tim da ćemo sada, s obzirom kažem da smo napravili tu neku reformu, pa smo onda imali pauzu u izvođenju članova muzičkog ateljeja iskonetno. Dakle, muzički atelje nije mrtav, nego muzički atelje je trenutno u reformisanju. I sada ćemo sve one klinice, pa to se tako kaže danas možda moderno, ali je istina. Dakle, sad ćemo one klinice koje smo sada naučili nekim novim tehnikama u okviru Iskončića, starije, izlačiti i oformiti, da kažem, reprezentaciju Iskončića koji će u stvari biti deo muzičkog ateljeja, gde će se ozbiljnije raditi, gde će se raditi nastava časovi jedan na jedan, kao što se radi u muzičkoj školi. Kada se radi horski se postavljaju se u grupama. Nama sada trenutno neki broj članova Iskončića, broj, ako se ne varam, negde 70-ak i više, to je Natalija zaista onako tu pojačala, nemoguće onda raditi individualnu nastavu. Dakle, odatle ćemo izdvajati i to ću se negde ja više potruditi da radim individualno sa tim starima, da postavljamo u dvoglas, troglas određene pesme. Dakle, kao što sam, ako se sećate, pre neku godinu i po dve dana radio i bili su naši članovi muzičkog ateljeja, nastupali su i tako dalje. Ono što planiram da ponovo vratim, dakle, ono što sam jedno vreme, nažalost, zbog nekih drugih stvari, zbog bolesti i tako nisam uspeo, pa je tu bilo na pauzi, jeste i ženska pevačka grupa. Dakle, gde su starije dame i dame i one koje su se osjećale da mogu to da rade, pevale izvorne pesme. To je negdje što u budućnosti ponovo želim da oživim i nadam se da će i to uspeti. Dakle, zaista ima puno planova. Da li vam je prostor dovoljan ovo što imate sada, je li, na raspolaganju osnovnu školu Kizurištvan? Jeste, srećom znam direktora i onda nam izlazi u susjed i onda možemo tu da izvedemo sve to što mi je ranije trebalo. Ranije nisam zaista, kuburio sam dosta sa prostorom, pa smo se seljakali i tamo i vamo i tu je problem. Mi nemamo neki stalni izvor prihoda, ono što dobijemo preko konkursa, to je to. Dakle, konkurs grada, konkurs to ako nekad možda nas prokrajina čuje, evo i ovog puta, ako nešto dobijemo, pa eto, nešto izvučemo od nekih fondacija, to je negdje naš izvor finansiranja. Tu nema, mislim, ajde da se ne lažemo, tu nema novca, ali nije, ako bi gledao stalno
Da li se na nečem može zaraditi, ništa od toga ne bih radio. I ono na što sam posebno ponosan, to je što evo, i svi mogu da i potvrde to, i Skončić je postao od 2006. godine, nikada nijedan iz Skončić nije platio bilo kakvu članarinu. Dakle, to je osnovni cilj, svi oni koji žele da pevaju, sva deca koja žele da pevaju, da se neguju, da se bave negovanjem kulture, tradicije, srpske kulture i tradicije, i svih naroda koji žive ovdje, koji žive u okruženju, ne samo u Subotici, nego u okruženju, mogu to da rade u okviru Hora iz Končića, evo sada smo u školi Kizur Ištvan, i svi su dobrodošli. Nikakvih, apsolutno nikakvih obaveza nema. E, ja se zaista trudim da to nekako to, ako to, pošto to zavisi direktno od mene. Što se tiče folklorne sekcije, tu su bile ranije neke nadoknade, ajde da kažem simbolične, prosto rade drugi ljudi, ne radim ja to i svako ima svojih potreba i svojih obaveza. Dakle, vratit ćemo priču ne samo na početak, nego ćemo se vratiti na oskočnu dasku da preskočemo taj kozlić i da idemo još više. Kada je u pitanju neki planovi vezano za jeli dalji period, dakle sad si rekao da je to sve još onako u povoju i da će se to sad nešto... Jeste, u reformi, da. rekonstruisati da. Na neki način. Dakle, što se tiče još nekih dešavanja vezanih za Iskon Etno, da li možemo još... Da. Pa ono što je u planu, to je veliki godišnji koncert i na kome će se prikazati sve sekcije Skude Iskon Etno i to će biti tu negdje krajem godine. Mi to svake godine radimo, radili smo i ranije i sad ćemo, tako da pored toga što će Skude Iskon Etno da prikaže svojim i uvijek volimo da sarađujemo sa drugima i tu su nama i dragi gosti i hor Emanuel, dečiji crkveni hor, tu su nam i veliki crkveni hor Sveti Roman Melod, tu su i drugi školski horovi, a ono što je u planu jeste saradnja i naravno sa raznim kulturno-umjetničkim društvima. I ono što je u planu jeste više putovanja svih sekcija. Evo, sada su Skončići prvi u tome, pošto najozbiljnije rade, i ostale sekcije ćemo uputiti, odnosno negde, da kažem, postaviti njima isti takav cilj i pokazati da ako se nešto neko trudi, ako neko zaista radi svim srcem, da će to imati kada da pokaže. E, to jeste sada negde cilj Skude Iskon Etno, da sve ono što se radi da bude još vidljivije nego što je to do sada bio slučaj. Kada birate manifestaciju na kojoj ćete se eventualno pojaviti, dakle, to je tvoj odabir onih ljudi sa kojim radiš ili samih članova, da li iz Končića, udruženja, svi su uključeni u to. Svi su uključeni u to, i članovi udruženja, i oni koji vode sekcije, dakle, i naravno mi biramo pozive. Sada smo u toj situaciji da možemo da biramo pozive. Biće to neki festival ove godine i što se tiče samog dečijeg hora iz Končića. Ono što je planu za iz Končića kao najznačajniju sekciju Skude Iskon Etno jeste snimanje CD-a, s obzirom da smo to sa Iskonom radimo to, o tom potom dogovorili smo se da ćemo to drugi put. E, to je isto što planiram sa iz Končićima i sada ih Natalija sprema onako nekih 10 pesama dobrih, da kad budemo ušli u studio to bude onako tip-top urađeno. Natalija je još rekla jednu ekskluzivu ovako van kamera što se tiče Iskončića, ali to ćemo ostaviti nekako da to sazri i da predočimo našim gledalcima. Hvala ti puno što si bio moj gost. Hvala na pozivu. Naravno, mi se vidimo sutra u isto vrijeme. Prijatno.